To je jedna mala kockica. Pitam se kakav će biti ukus. Melissa je dobila najmanju porciju. Michael ima više kockica. Pitam se šta ćete raditi sa njima. Najviše sreće imala Judy. Ona ima ogromnu Rubikovu kocku. Je li to sve jestivo? Judy će pući ako pojede to sve. Okej, spremna sam da počnem. Kod mene je najmanja kockica. Probat ću. Drugari, razumem da vam je zanimljivo, ali gledajte mi pravo usta. Okej, probat ću. Pa to je torta. Ukusno. Stvarno? To mi se sviđa. Probat ću. Samo što su moje kocke razbacane. Sad ću napraviti Rubikovu kocku. To je lakše nego sastavljati pravu Rubikovu kocku. Eto, uspeo sam. Super, sviđa mi se. Pa Michael, ne mislim tako. Sve ti se raspada. Pogledaj. Da, kocke padaju. Jel ti se sviđa to? Misliš da si uspeo? Naravno, jer je bitan ukus. Sad ću da probam. O, da, ukusno, torta je veoma dobra. Cool. Judy, baš me zanima kako ćeš ti jesti ogromnu tortu. Hajde, počni. Dobro, taman sam ogladnila. Sad ću da probam. Treba prvo sastaviti kocku. Ova žuta deluje baš lepo. Sad ću probati. O, da, to je predobro. Baš mi se sviđa ukus. Oduševljena sam. A šta je sa ove strane? Povrteću još. Mislila sam da je to mnogo lakše. Treba puno snage da okrećem to. Okej, a sad ću jesti. Uzet ću pače. To je čokolada. Wow. Šta? A unutra je žele? Šokirana sam. To je žele meda, baš je lep. I torta je divna, blago meni. Dakle, nastavit ću. Okrećem. To je sigurno ukusno. Da. A šta je unutra? Sad ću da vidim. Wow, tamo je džem od jagoda. Neverovatno. Sad ću probati. Da, jako ukusno. Sviđa mi se takva torta. Drugari, šta je sa vama? I mi bi htjeli da probamo. Hoćeš nam dati? Vama? Pa dobro, uzmite jednu kocku. Melissa, blago nama. Hvala puno, Judy. Hajde, Melissa, jedi to brže. Drugari, ove torte će biti dovoljno za sve. Sigurno ćete se nesti. Super. Rubikova kocka nestaje pred očima. I poslednje pače. Pošto su svi završili, možemo da idemo dalje. Šta ste dobili ovog puta? Pa to je Oreo. Judy je dobila baš mali kolač. Prvi put vidim takav. A Michael je dobio kolač srednje veličine. Nije loše. Onda šta je kod Melisse? Oho, to je najveći Oreo kolač. To sigurno niko neće nadmašiti. Okej, onda Judy počinje. Ona je dobila najmanji Oreo. Ja? Pa dobro, taman sam ogladnila. Došla mi ideja. Bacit ću kolač u vis i uhvatiti ga. Zakrsnula sam se. Uhvatio sam. Judy, daj da ti pomognem. Hvala, Michael. To je ukusno. Dakle, sad ti, Michael. Okej, idemo. Moram izmrviti Oreo. Par spretnih pokreta i to je to. Ja sam pravi karatista. A sad ću baciti to u mleko i dodati marshmallow. Napravio sam mlečni koktel. Sad ću ga probati. To je divno. Baš mi se sviđa. Šteta što se sve ukusno tako brzo završava. Sve sam popio, to je to. Dakle, na redu je Melissa. Hajde. Stvarno? Juhu! Kako ga bolje pojesti? To je tako teško. Sad ću probati. Sviđa mi se. Blago meni. To je super. Melissa, imam ideju. Daj da ti pomognem da ga slomiš. Eto. Rasuo mi se marshmallow. Michael, zašto ti to uradio? Sviđalo mi se kako je bilo pre. Ma daj, Melissa.
hteo sam da ti pomognem. Uzmi ovo, sa tim ćeš istopiti marshmallow. Dobro, hvala. O, kako lepo miriše. Jako ukusno. Hvala ti, Michael. Pošto je Melissa zadovoljna, možemo i mi da probamo njen kolač. Michael navali. Da. Tako veliki Oreo još niko nije vidio. To je sigurno mnogo ukusno. Jao, drugari, ne možete ni da se odvojite. Blago vama. Dobro, uživajte. Prijetno vam. Šta, jeste već sve pojeli? Super. Onda idemo dalje. Ojoj, kako mala limenka. Melissa, to je tvoje? A šta ima Judy? O, ne dobila običnu limenku. To već izgleda mnogo bolje. Super. A Michael je imao najviše sreće. To je baš moćno. Dakle, Melissa počinje. Kreni, draga. Okej, sad ću probati. Dakle, otvaram. Wow, kako super. Unutra je mali vatromet. Sad ću probati ovaj sok. O, da, baš ukusno. Jao, sad mi sve puca u ustima. Jeste vidjeli? Da, super. Ali sad idemo red. Otvaram. O, kako lepo. Vatromet u limenki. A kakav je ukus? A, šta se dešava? O, joj, i ja imam vatromet u ustima, ali on je mnogo jači. Prošlo je. Dakle, sad je Michael. Hajde, kreni. Naravno. Prvo ću otvoriti limenku soka. To nije baš lako. Uspeo sam. Wow, kako lepo. Takav vatromet sam vidio samo za Novu godinu. Probat ću. Ukusno, ali sve mi puca u ustima. Moram da pazim. Nemoj samo mene da pogodiš. Michael, ne radi tako više. Ma da, bilo je zabavno. Došla mi ideja za prank. Sad ću gađati devojke. Samo ne to, Michael, dosta. Padam. Melissa, hoćeš i ti tako? Ne, neću. Nemoj, molim te. Dobro, treba mi više soka. Ne mogu te ostaviti bez vatrometa. Michael! To je smešno. Sok je sam pukao. Jesu svi u redu? Ups. Ovog puta je Judy dobila malo pakovanje M&M's. Kako slatko, probaj brže. Samo jedan komad. Dobro, probat ću. Ukusno, ali malo. Kod mene je srednje pakovanje. To je sigurno više bombona. Dakle, sipat ću sve u ruku. Ne staj mi ruku. Sad ću pojesti sve odjednom. Prelepo. Michael, je li to tvoje? Da, dobio sam najveće pakovanje M&M's. Super, probat ću. Što? Zašto imam samo jednu malu bombonu? Michael, uzmi pumpu. Napumpaj svoje bombone. Neka postanu veće. Odlična ideja, Melissa. Sad ću probati. Napumpat ću bombonu. Gledajte, stvarno postaje veća. Wow, Melissa, ti si genije. Šta je bilo? Bombona je pukla i sada imamo puno bombona. Jo, kakav mališan. Da, kakav lepotan. Wow. Kako velik, super. Tracy, čini se da ti se nije posrećilo. Dajte. Kako je zanimljiv. Hajde da skinemo omot. Tako je. Moja igračka je čokoladna. Sad ću je probati. To je jako ukusno. Čekajte. Wow, nevjerovatno. Unutra je još jedan mališan. Pogledajte kako je sladak. Oduševljena sam. Evo tvoje kućice, mali. Hajde, sedi ovdje i uživaj. Jel ti se sviđa, a? Super! Wow! To je mnogo slatko. O, da. To je divno. Čekajte, sad je moj red. Dobro,
Prvo ću skinuti omot. Pogledajte kako lepo izgleda moj labubu. Jedva čekam da ga probam. O, da. To je neverovatno. Oho, šta? I ja imam nešto unutra. Jedva čekam da vidim šta je tamo. Wow, a unutra je veoma slatka i lepa igračka. Hajde brzo da sklonimo svu čokoladu. Poradit ću malo alatima i to je to. Ostalo je par komada čokoladi, ali nema veze. Sad ću ih skloniti uz pomoć pincete. Eto. Wow, pogledajte kakvog lepotana imam. Sad ću ga okačiti na svoj ranac. Da, eto, izgleda baš dobro. A sada mogu pojesti čokoladu. Super, a Jennifer, hajde nastavi. Dobro, vrlo rado. Hajde brzo da vidimo šta je to tako zanimljivo kod mene. Aha, skidam omot i... O, neverovatno, kako velika čokoladna igračka. Jedva čekam da probam. Da, jako slatko. Znate šta, treba će mi palica. Bam, bam, bam. Baš me zanima šta je unutra. Da vidimo. Wow, pogledajte, devojke. Kako je divan. Jako želim da ga pomazim. Da, ja. Jao, zašto je besan? Ujeo me za prst. Šta, ozbiljno? O, ne, ali to je bio moj labubu. Bežim odavde. U pomoć. Vija nas. U pomoć. O, kako mala flašica. Baš je slatka. Oho. Da, ja sam dobila flašu srednje veličine. Jao. Da. To sve moje. Devojke, sklonite ruke. Hajde, Jennifer, ti počinješ. Pa dobro. Barem mogu prvo probati svoju kolu. O, to je žele sa ukusom kole. Ukus je ekstra. Šteta, šta je bilo tako malo? Eto, nemam više. Ko je sljedeći? Sada ja. Jedva čekam da probam. Ne mogu da istisnem. Hajde bre. Čini se da mi nedostaje snage. O, ideja. Izvini, Rebeka, ali potrebna mi je tvoja gumica. Da, tako je. I uzet ću još jednu i još. Šta se dešava? Gotovo, neću više. Dakle, stavit ću gumicu na flašu. Tako je. Ovo bi trebalo da mi pomogne. A sada čekam. Da, moj plan je uspeo. To je mnogo slatko i ukusno. Jako mi se sviđa. To je najbolje što sam ikad jela. Zapravo ti si pokvarila malu frizuru. Ovo ću uzeti sebi. Kako da ne? Daj mi. Dobro, osvetit ću ti se drugi put. Sada jedva čekam da probam svoj slatkiš. Ja nemam dovoljno snage. I šta da radim? O, tačno. Sad ću napraviti malu eksploziju. Sad će biti zabavno. Merim vreme i... sakrivam se. Šta? O ne! Šta je to bilo? Wow! Da, sve uspelo. To je jako ukusno. Super. O, da, upravo si. O, ne. Ovo su najkiseliji bombone. Da, dobro je što sam dobila malu porciju. Ali i dalje se plašim. A mene moja porcija isto plaši. Ali najmanje sreće sam imala i ja. Zašto? Mogu zamisliti šta će ti biti. Jo, da li
sam ja prva? Okej. Nadam se da ću preživeti. O ne! Kako kiselo! Ne mogu da kontrolišem svo lice. Osmeh? Da, to je baš moćno. Skupit će 1.000.000 lajkova. Šta je bilo? Šta to radiš? Vreme je da probaš svoje bombone. Jao, da, tačno. Dobro, šta da se radi? Moram probati to. Jao, kako kiselo. Utrnulo mi je lice. Hitno mi treba voda, molim vas. Da, evo. Hvala. Znate šta? Dobila sam dobru ideju. Sad ću rastvoriti svoje bombone u vodi, a zatim popiti sve to. Mislim da će mi tako biti mnogo lakše. Spremna sam da probam. Bitno je da se ne koncentrišem na ukusu. Jao. Devojke, nešto nije u redu. Čini mi se da gubim sve. Mamice! Mirno, ne paničite. Sad ću ja pomoći. Dakle, jesu svi spremni? I... Šta? Ne, moj. Šteta. Tako sam htjela da pomognem. O ne, da li je sada moj red? Potpuno sam zaboravila na svoju porciju. Ja se jako plašim, devojke. Verujemo ti. Trenutak. Rebeka, gde si? Devojke, ne mogu. Mnogo se plašim, stvarno. Ne brini, mi ćemo ti pomoći. Hajde, otvori usta. Eto, bravo. Da, odlično ti ide. Ostalo još malo. Čestitam. Poslednja bombona, izvoli. Zašto? O ne, eto ga, počelo je. Oj, jadna Rebeka. Hitno mi trebaju naočare. Da, i meni. Pazite! Imam ideju. Hajde da je samo zatvorimo. Tako je. Odlična ideja. Baci kocku. Hvala. Wow, ovo je novi izazov. Velika, srednja i mala hrana. Bella je dobila malu porciju maltizersa, Nate je dobio srednju, a Jessie je imala najviše sreće. Ona ima ogromnu kantu maltizersa. Super! O, da, cool. Ali niko od mene nije loše. Kao i obično, počet ćemo sa malom porcijom. To je jako ukusno. Baš mi se sviđa. Šteta što sam imala tako malo. To je bolelo, Bella. Ne radi tako više. Tačno, sad je red. Da, obožavam ove bombone. Maltizers, mogu da pojedem dok niko ne vidi. Evo još, i još. Kako ukusno, hoću još. Hej, stani, to su moje bombone. Šta? Ostalo je tako malo. Nisam ni primetio. Dobro, bacit ću sve bombone u vis. I uhvatiti ih. A sada, Bella, pazi se! Ovo ti je za ono bacanje kante i za to što si jela moje bombone bez dozvole. Bilo je zabavno. Čekaj, gdje je Jess? Nemam pojma. Eno je. Našla se. Njam. Kako je ovo ukusno. Divno. Ne mogu da se zaustavim. Bella, vidi. Blago njoj. Da. Hej, zašto me tako gledate? Šta vam treba, priznajte? Da podelim bombone? Ne, poješću sve sama. Zavidite u sebi, ljudi. Bella, pala mi je dobra ideja na pamet. Hajde da dignemo u vazduh bombone. Imam dinamit. Da vidimo kakva će biti reakcija na sve to. Šta to pišti? Ne! Mamice! Šta je to bilo?
Jeste li vi sve ovo smislili? Naljutila sam se na vas. Jess, ma daj, to je bila šala. A šta to pada na nas? To je kiša od bombona. A sad će nas zatrpati. Ovog puta ste dobili lubenicu i nutelu. Super. A verovatno je to tako ukusno. Devojke, sad ću uz pomoć nutele napraviti čokoladnu lubenicu. Gledajte. Odlična ideja, Nate. Sada svako ima čokoladnu lubenicu. Da, samo što je kod mene najmanja. Dobro, probat ću je. To je jako ukusno. Pitam se, a šta je unutra? Oho, unutra je žele. I još nešto. Šta je tamo? Da vidimo. Pa to su Skittles bombone. Kako super. Nikad nisam jela takvu lubenicu. Ali mi se sviđa više nego obična. Da, neverovatno. Ludo ukusno. Jao, Nate, nešto smo se zagledali. Hajde, sad je tvoj red. Da, upravo si. Bam! Da vidimo. Da, kod mene isto punjenje. Fantastično. Obožavam žele i Skittles bombone. To je divna kombinacija. Znate što? Došla mi ideja. Sipat ću Skittles direktno sebi u usta. Tako je. Nate, Jess ne može da te gleda. Daj joj malo. Čekajte, šta se ovdje dešava? Ups, izgleda da je sve pojela, ali ne ljuti se, imaš još čokoladnu lubenicu. Dobro, sad je red na Belu i njenu ogromnu lubenicu. Zanimljivo kako će ona jesti. To nije tako lako kao što sam mislila. Treba razmisliti. Znam šta da radim. Iseći ću lubenicu nožem. Nešto neće. Dobro, onda ću koristiti bušilicu. Ona će sigurno moći da probije ovaj debeli sloj čokolade. Da, uspela. Žele se izliva. Kako ukusno. Neverovatno. Blago tebi. Opa, bušilica. Nešto sam smislila. Da. Dakle, napravit ću rupu u Belinoj lubenici, ali sa druge strane da ona ne primeti. Da, tako je. A sad ću ubaciti slamčicu unutra. I uživam. Kako ukusno. Hej, zašto se sve tako brzo završilo? Šta? Jess, jesi li popila moje žele iz lubenice? Kako si se usudila? Sad ću te naučiti pameti. Stani! Kuda bežiš, lopove? Dok se devojke raspravljaju, ja mogu razbiti lubenicu. Da, tako je. Uspeo sam. Sad je to sve moje. Njom, njom, njom. Stani! Šta? Šta to radiš? Ups, uhvaćen sam. Naučit ću ja vas pameti. Doći ćete vi meni, stanite. Društvo, evo nove hrane. Ovo su burgeri. Wow. Bella ima mali, Jess srednji, a Nate ogroman. To je super. Oni su neobični jer je unutra svakog burgera tečni sir. Dakle, Bella počinje. Hajde. Hajde. Ja sam tako gladna. Sad ću probati svoj burger. Wow, to je divno. Baš mi se sviđa ovaj sir. Obožavam. Bella, jesi završila? Jeste, hajde sad ti. Da, konačno. Ja želim da presečem burger na 2 polovine. Aha, tako je. Wow, pogledajte koliko sira. Nevjerovatno. Probat ću. Ovo je ludo ukusno. Ni sama nisam očekivala da će biti tako ukusno.
O, veoma mi se sviđa. To je najbolji burger koji sam ikad jela. O, Nate, a zašto ti sediš? Hajde, jedi. Da, sad ću. Samo da smislim. Ideja. Preslačim se u samuraja. A sada sečem burger oštrom katanom. Kija! Da, uspelo je. Da vidimo. To je nešto nevjerovatno. Pogledajte koliko punjenja. Želim da probam. Šta je bilo? Hoćete vi? Dobro, navalite. Dozvoljavam. Baš ti hvala, obožavamo te. To je bilo tako slatko. Hej, šta radite? Šta se dešava? Džaba si dozvolio dvema gladnim devojkama da probaju tvoj burger. Dakle, posle ukusnog burgera treba popiti Coca-Colu. Da vidimo vaše veličine. Bela ima srednju limenku kole. To je sigurno ukusno. Tu nema sumnje. Da! Obožavam kolu. To je prelepo. Ona je završila sa limenkom za par sekundi. Ups, šta nije u redu? Izgleda da su gasovi rešili da izađu napolje. O ne! Kakav užas, moje kola! Odletele! Bela, šta si uradila? Ja sada neću probati svoju kolu. Sve si mi pokvarila. Ljudi! Dobro, ne čuju me. Mislim da neće biti protiv ako ja nastavim. Otvorit ću i probati. Wow, kako osvežava. Nikada nisam pila toliko kole. Ovo je jako dobro. Usput, gledajte kako mogu. Baš smešno, jel da? Šta? Zar sam već sve popila? Baš brzo. Ups. Ne mogu da držim to u sebi. Ups, Jess će sada eksplodirati. Pazite se. Joj, šta se dešava? Jess, tvoji prijatelji su odleteli. Ovo je bilo moćno. To je najmanja Fanta koju sam ikad videla. Oho! Je li to piće od žvake? Nikad nisam probao. Samo pogledajte. Ovo je velika flaša sa ukusom Skittles. Hej, šta se smijete? Ali ja ću prva probati. Jedva čekam. O, da. Ukus je ekstra. To je žele sa ukusom Fante. Oduševljena sam. O, da. Ne mogu da se zaustavim. Jao. Izvinjavam se. Eto, sve sam pojela. Baš brzo. Quentin, sad ti. Vrlo rado. Sad ću probati. Samo imam mali problem. Ne mogu da istisnem žele iz flaše. Šta je to, bre? Ideja. Jess, mogu li da pozajmim tvoju gumicu? Hvala. Gledaj šta ću da uradim, ali treba mi više gumica. Stavit ću sve gumice na flašu. Hej, Quentin, prestani! Izvini, Jess, ali moram da uradim to. Jess, priznajem, treba mi još gumica, daj mi. Da, tako je, još malo. Da, konačno uspelo. Pogledajte, žele je samo izašlo iz flaše. Jedva čekam da ga pojedem. O, da, oduševljen sam. A sad je vreme da nadumam balon. Kako cool. Pokvario si mi frizuru! Ne diraj me! Dobro, nastavit ću da jedem. Prelepo. Želim da nadumam veći balon. Kako super. A sad ću napraviti poklon za Jess. Izvoli, nemoj da se ljutiš. Stvarno? Samo jedan balon? Šta će mi? Probušit ću tvoj balon. Eto ti. Sad mi se sviđaš mnogo više. Digao si mi raspoloženje. Šta si uradila? To nije fair. Miley, šta se ti smeješ? Jedi svoje žele. Da, upravo si, Quentin. Imam ga baš mnogo. Prokletstvo. Ne mogu da istisnem. Da,
Dobro, šta imam ideju? Gledajte šta će sada biti. Još malo i... Ćao svima! Gde je otišla? Čudno. O ne, dinamit! Kakav užas! Sva sam lepljiva. Uspela, sada mogu probati. Kako ukusno! Ekstra! Ne vidim ništa, u pomoć! Kakav užas! Sve oko lepljivo i prljavo, fuj! Ali ukusno! Jess, posluži se! O da, stvarno je ukusno! Kako mali sladak sladoled! Ali šteta što sam dobila najmanju porciju. Šta je kod vas? Kod mene je srednja porcija, cool! Ali kod mene najveća porcija, pogledajte! Devojke, presrećan sam! O da! Blago meni! Ali Miley počinje! Ona je dobila najmanji sladoled, haha! Dobro, sad ću da ga probam. Taman ima malu kašiku za to. O da, savršeno odgovara za moj sladoled. Kako ukusno! Neverovatno! O da, baš osvežava. Želim da produžim zadovoljstvo i ješću pomalo. O da, to je božanstveno. Miley, možeš li da požuriš malo? Istopit će nam se sladoled dok budeš jela. Jao, kako me nervira. Sad ću ti pomoći. Hajde, jedi. Ali, htjela sam da produžim zadovoljstvo. Nema veze. Bitno je da je sad red na Jess. A zatim na mene. Wow! Miley, slažem se, to je jako ukusno. Oduševljena sam. Sladoled mi je omiljeni slatkiš. Spremna sam da ga jedem svaki dan. I još malo. Kako hladno. U pomoć. Jao, zašto tako sporo? Hajde, požuri. Kako ne? Dobro, onda ću i tebi pomoći. Treba će mi vatra. Da, sad ću istopiti tvoj sladoled. Eto, sad imaš mlečni koktel. Tako je. Brzo ćeš ga popiti, nadam se. Dodat ću ti malo šlaga i ubaciti slamku. Tako je, posluži se. Hvala, Quentin. Da, to baš prija. Odlična ideja, Quentin, hvala. Konačno! Sada i ja mogu probati svoj sladoled. Ja imam najveću kašiku za najveći sladoled. O da, baš je sladak. Predobro. Šta je to? Zaglavila mi se kašika. Ne mogu da izvadim. Šta da radim? Kako velika kugla. Znate šta? Dobio sam ideju. Gledajte šta sam smislio. Eto. Napravit ću sneška. A sad mi treba treća kugla. Ali nema više sladoleda. Šta da radim? Dobro, nema veze. Sad ću mu napraviti oči i usta. O da, preslatko. Vezat ću mu šal. Baka ga je splela i to je to. Jel vam se sviđa? Da, i ja sam oduševljen. Hvala puno, devojke. Hvala, hvala. O ne! Jess, šta radiš? Ne smeš da ga jedeš. Miley, sklonite se od mog sneška. Eto ti. Jess, prestani. Dosta. Eto. Odlično. Niko ne sme da dira moj sladoled. O, dragi moj, volim te. Tako si lep. Šta je ispod vaših poklopaca? Miley, pogledaj prva.
Šta? Plavi sir? Odvratno! Fuj! Kako smrdi! Moj parfem je popravio situaciju. Jao, prokletstvo! Ali ukus je i dalje gadan. Odvratno! Sad ću povratiti. Uspela sam. Drugari, srećno. Šta? Da li sam dobio veće pače? O, ne. Ne. Znate šta? Došla mi ideja. Gledajte, sad sam mađioničar. Gledajte kako mogu. O, sir je nestao. Šta? Kako si to uradio, Quentin? Mađioničar nikad ne otkriva svoje tajne. Šta to tako smrdi? Šta hoćete, devojke? O, Bože! Odakle sir tamo? Ne znam, ali sad će završiti u tvojim ustima. O, ne. Jadan ja. To je odvratno. Quentin, tako si smešan. Jess, hajde da vidimo šta je kod tebe. Kod mene? O, ne. Molim vas, nema šanse da pojedem to. Ups, Miley, jesi vidjela to? Jess se onesvestila. I šta da radimo sad? Tačno. Presvući ću se u kuvara. Odlično. A zatim ću ukrasiti ovaj sir. I još malo. I to je to. Sada to podsjeća na tortu. Jess, izvoli, to je za tebe. Oho, ne mogu da verujem. Ukus je super. Ovo ću rado pojesti. Baš mi se sviđa. Predobro. Čekajte, šta je to? Kakav užas. Da, Quentin te je prevario. Sad ću povratiti. O, ne. Šta to tako smrdi? Sad ću se ja onesvestiti. Da, to se zove karma, drugari. Super. Šta je to kod Bele? Izgleda da je to mala želekola. Kako slatko. A šta je kod ostalih? Opa, to je srednja želekola. Jill, baš ti se posrećilo, ali ne više nego Tyri, jer je ona dobila ogromnu želeflašu. Bela, jesi vidjela? Pa šta, i ja imam želekolu. Da, ali moja je ogromna. Devojke, prestanite već da merite ko šta dobio. Bolje probajte vaše kole. Jao, žele flaše pogodila Jill. Ups, izvini Jill, stvarno nisam htjela. Daj to ovamo. Dakle, vreme da probam. Kako super. To je divno. O, da. Sad je more. Dakle, treba će mi tanjir. Preko ću staviti žele. Uzet ću viljušku i nož. Da, hoću da isečem žele na male komade. Odlično. Sad ću probati. To je prelepo. Baš mi se sviđa. Smislila sam kako da prankujem Jill. Uzet ću njen žele i staviti umjesto njega pravu flašu. Kako ukusno. Hoću još. Jao, o ne, šta je to? Zašto me je poprskala kola? Jill, to je bio prank od Tare. Bela tu sigurno ništa ne kriva. Tara je već stigla da pojede sve. Ma dajte, bilo je smešno. Dakle, vreme je da probam svoju kolu. Sad ću probati. Jao, šta to tako gledate? Čekajte, je li to vas moja želeflaša tako privlači? Zabavno. Hej, moj prst. Oho, devojke su tako ogladnili da ne primeću razliku između tvog prsta i želeja. Šta? Ne, neću vam dati, to je moja flaša. To će biti naše. Hajde, jedi to. Da, to je prelepo. Nevjerovatno, pojest ćemo sve do kraja. Da, ja obožavam žele.
Prelepo, ne mogu da se zaustavim. Devojke, ali to je moja hrana. Jao, nikad nisam vidjela devojke takve. Da je bilo ukusno? Da, slažem se. Pa ćemo nastaviti? Da. Moramo pojesti sve do kraja. O, blago nama. Prelepo. O, da. Što više jedem, više mi se jede. Ojoj, plašim se. Tyra, još nisi pojela svoj žele? Onda se oprosti sa njim. Da, devojke će ga pocepati. Jao, kao da sam u kavezu sa gladnim tigricama. Ne bih htjela da budem na mjesto ovog želeja. Užas. Kako mala porcija nudli, to izgleda slatko. Još su i sa sirom. A Bella ima srednju porciju, to je već ozbiljno. A Jill je dobila najveću porciju. Kako ćeš pojesti sve to? Wow, blago meni. Wow, blago tebi. Hoćeš dati meni? Razumela sam, nećeš. Okej, znala sam da si cicija. Dobro, probat ću moje nudle. Imam male štapiće. Jedva čekam da probam. Kako ukusno! Čekajte, a zašto ne mogu otkinuti nudlo od pakovanja? Nešto nije u redu. Jill, pomozi! Hajde, vučem! I još! Umorila sam se. Ove sirne nudle su baš ukusne, prelepo. Daj ovamo. Pa to je stvarno sir. Divno, završila sam. Šta je to? Tyra, odakle to ovdje možeš da paziš malo? Dobro, nema veze. Sad je moj red. Jako želim da probam svoje nudle. Jao, nudle su mi upale u nos, a sad ću da kinem. Kako odvratno! Bella, šta je to? Zar su to stvarno tvoje bale? Fuj, sad ću povratiti. Kako gadno! Fuj. Pa šta da ti radim? Okej, treba probati. To će sigurno biti ukusno. O, da. Pogledajte koliko sira. Super. Hoću još. Da, planiram da pojedem sve do kraja. To je divno. Jao, kako Bella privlačno jede. Hoću ja. I vreme je da probam moju ogromnu porciju. Jao, sve sam ispustila. Dobro, uzet ću još. O ne, sve pada. Sigurno nešto radi pogrešno. Nema veze, imam ideju. Stavit ću viljušku na bušilicu, tako ću moći brzo da uvijem nudle. O, da! O, ne! To je previše moćno! Kako sada zaustaviti to? Ups! Nema veze, imam još jednu ideju. Treba mi projekat. Tačno, smislila sam. Gledajte! To je moj robot koji će me hraniti nudlama. Sad ću ga sastaviti. Tu će biti tobogan. A ovdje će biti robot. Eto, aplauz za mene. A sad ću proveriti kako radi. Wow, gledajte. On stvarno radi. On će stavljati nudle na tobogan. A ja ću ih hvatati ustima. Odlično, to mi treba. Wow, neverovatno. Bravo, Jill, ti si stvarno genije. Hajde još jednom. Neverovatno, to je jako zanimljivo. Dakle, robot je vas sve nahranio. Super. Hvala ti puno, robote. Jao, kakva mrva. To je mala flašica sa želeom sa ukusom hubabube. A šta je kod ostalih? Wow, to je srednji žele sa Skittles, cool. To mora biti mnogo slatko. Jao, a Bella je dobila ogromnu porciju žele sa mentosom. To će biti osvežavajuće. Dakle, Jill, počinje. Vrlo rado. Sad ću da stisnem i evo ga. Vreme je da probam. O, da, to je prelepo.
znate, mogu čak napraviti balon. Gledajte. Jau, što je sa njim? Baš čudan balon. Šta da radim sa njim? Smislila sam. Gledajte i eto. Napravila sam malo kuće. To je slatko, jel da? Divno. O, kako kula, daj meni. Hoću da vidim. Wow, kako dobra igračka. Ups, pukao je. I sva ruka mi je sad lepljiva. Gadno. Jill se to nije dopalo. To je ipak bila njena igračka. Izvini, Jill, nisam htjela. Okej, sad ću probati šta je kod mene. Wow, to izgleda mnogo privlačno. A kakav je ukus? O, to je predobro. Mnogo mi se sviđa. Neverovatno. Tara, tako smešno jedeš. Pogledaj sebe, sva si u Skittlsu. Hej, prestanite da mi se smijete. Osvetit ću vam se. Sad ćeš i ti biti sva u Skittlsu. Eto ti. Šta? Nisi pogodila. O ne, pogodila si moju flašu. Sad mi je rupa u flaši. Ali to je čak i zabavno. Da, a mogu da probam. Baš ukusno. Sad imam tako svež dah. Gledajte. O, kakav mraz. Zanimljivo. Pogledajte, okolo je sve u pahuljicama. Jao, izgleda da Jill ne vidi ništa. Smrzle su joj se naočare. Ali to je svakako lepo. Bella, hajde još. Da, vrlo rado. Sad ću pokušati još jednom. Eto, još malo pahuljica po vašoj poručbini. Wow, kako super, mnogo lepe pahuljice. Sad ću obrisati naočare. Tako je, sada sve vidim. Jao, Tara se smrzla, šta da radimo? Jao, Bella se zagledala u pahuljice i ne obraća pažnju na vas. Šta onda da radim? Dobro, mogu pokušati da je odledim uz pomoć fena. Možda će to pomoći. Sad ću probati. To radi, svaka mi čast. Hvala ti, Jill, pomogla si mi. A sad ću istopiti Belline pahuljice. Hej, to nije smešno. Zašto ste uradili to? To je velika, srednja i mala hrana izazov. Da vidimo ko je šta dobio. Quentin počinje. On ima malu limenku kole. Ne ljuti se. A Britney ima srednju flašu. Nije loše. Danny je dobio ogromnu. Takvu još niko nikad nije video. Ja počinjem. Otvaram. Nešto neće. Zašto? Hej, šta je bilo? Čekajte. Pa to miriše na čokoladu. Sad ću da probam. Kako ukusno. Sviđa mi se. To je super. Da vidimo šta je unutra. Čekajte. Pa tamo je žele. Sipat ću ga u usta. Da, tamo su još i Skittles bombone, nevjerovatno. Šta je bilo, Britney? Jel ukusno? Kakvi zubi imaš? Obojili su se. Izgleda jako čudno. Hajde bolje da vidimo šta je u mojoj flaši. Sad ću da probam. Lepo, moram stići do punjenja. Tako agresivnu Britney još nisam video. Da, to je jako ukusno. Stigla sam do punjenja. Pogledajte, to je med Danny žele sa Skittles bombonama. Oduševljena sam. Hoću da pojedem sve do kraja. A sada želim da slomim flašu. Hajde. Da, uspela sam. Izgnječila sam flašu rukama. Sada mogu jesti čokoladu zajedno sa bombonama i želeom. Ruke su mi sada tako lepljive. Došla mi ideja za prank. Sad ću zavitlavati Danny i Quentina. To će biti jako smešno. Zdravo, momci. Volim vas. Ne mogu da odlepim ruke od njihovih majica. To nije dobro. Izvinite, nisam mislila da će tako biti. Slučajno sam pocepala vaše majice. Ali nema veze. Danny, sad je tvore. Hajde. Dobro, sad ću probati poklopac. Baš je lep. Sviđa mi se. Čekajte, došla mi ideja.
Sad ću promešati kašikomed. Gasovi izlaze. Šta? Flaša je pala. Upsa, flaša se razbila, ali bila je tako velika. A verovatno je tamo puno žele. Danny, probaj. Moram pojesti sve do posljednje mrvice. Jako mi se sviđa. To je prelepo. Gospodine Danny, je li sa vama sve u redu? Izgleda da imate bolest od slatkog. Čekajte, to je samo Skittles. Ne, bolesni ste. Moram vam odmah dati injekciju. Gde ćete? To neće boleti. Danny, bolje beži i ne zaustavljaj se. Jao, kako malo pakovanje čokoladnog Pringles. A Danny ima srednje pakovanje, dok će mu sigurno biti dovoljno. A Quentin je dobio još veće pakovanje. Neverovatno. Nisam znala da postoje takva. Wow. Ja ću biti prva. Imam malo pakovanje. Dakle, sipat ću sve na ruku. Kakve mrve. Probat ću. Wow. Čokoladni čips je mnogo lep. Želim još. I, zašto ne izlazi? Hajde. Molim te. Šta, je li to sve? Ne mogu da verujem. Čekajte, prst mi se zaglavio u tegli. Užas, Danny, spasi moj prst. Hajde, pomoći ću ti. Vučem. Jao. Pošto Danny nema, čips je moj. Hej. Britney, nemoj ni da misliš o tome. To je sve moje. O, da. Nisam znao da je to tako ukusno. Sviđa mi se čak više od običnog čipsa. Ali hoću i ja čips, Danny. Sad ću ukrasti od njega. Treba samo seći dno. Tako je. Hej, gdje je moj čips? Čudno. Prošao sam kroz teglu. Zašto ovdje nema dna? Gdje je čips? Kakva je to magija? O ne, tu nema magije. To je samo lopov koji se zove Britney. Ti si mi pojela čips. Danny, stani, imam plan. Vidiš ovo ogromno pakovanje? Možemo pojesti to. Odlična ideja. Da, na mene red. Sad ću otvoriti. Quentin, pazi malo. Samo pogledajte ovu veličinu. Da, to je nerealno ukusno. Sviđa mi se. Vama neću dati. Jel vam jasno? Quentin još ne zna da su Britney i Danny smislili plan kako da mu ukradu čips. Jo, Quentin je upao u pakovanje. Drugari, to je tako ukusno. Presrećan sam. Danny, ne mogu više da gledam to. Moramo ispuniti naš plan. Hajde da isečemo njegovo pakovanje. Sad ću dobiti njegov čips, kao što sam dobila tvoj. I gdje je čips? O ne, tu je samo Quentin. To je moj čips, marš odavde. Sam ću ga pojesti. Bežite brže. Hteli su da mi ukradu čips, ali ja to neću dopustiti. Doviđenja. Ovog puta drugari imaju lizalicu i čokoladnu fontanu. Quentin, imaš tako veliku lizalicu, ali baš malu fontanu. A Britney ima sve srednje veličine. A Danny je dobio ogromnu fontanu i malu lizalicu. Dakle, ova runda će biti zanimljiva. Hajde da počnemo. Quentin, ti si prvi. Umočit ću lizalicu fontanu. Da, moram je potpuno prekriti čokoladom. To nije tako lako kao što sam mislio. Padam! Ojuj! Quentin, lizalica je preteška za tebe. Jesi li u redu? Jo, sve se razbilo. Šta ćeš sada da radiš? Pa, to je čak i bolje. Da. Stavit ću sve komade u činiju. Tako je. Još malo. Eto, sve sam skupio. Sad ću izvaditi Minecraft čekić i tučem. Da. Hajde da vidimo šta je ispalo. Uzet ću štapić. I gledajte, napravio sam lizalicu u obliku zvezdice. Probat ću. Ukusno. Britney, šta si ti smislila? Odlučila sam da moram pokriti svu moju lizalicu čokoladom. Imam sve savršene veličine. Čekajte, nedostaje šarenih konfeta. Da,
Sada to izgleda mnogo lepše. Sada mogu da probam to. Jedva čekam. Wow, to je predobro. Super. Danny, sada ti. Odmah ću probati. Ja imam najmanju lizalicu. Umočit ću u čokoladu, a sada probati. To je dobra kombinacija. Čekajte, šta se desilo? Zagrizao sam lizalicu. Unutra je žvaka. To znači da mogu napraviti balon. Super. Pogledajte kakav balon je napravio Danny. Šta ćeš raditi sa njim? Umočit ću ga u fontanu. Da, tako je. Odlično, uspeo sam. Čekajte, imam ideju. Hoćete da ga razbijem? Naravno, hajde. Wow, kako se moćno razbio. Na male komade. Ekstra, to odmah treba probati. Da, ukus čokolade. Hilda, možemo i mi da probamo? Dobro, izvolite prijatelji. Ništa mi nije žao za vas. Imam puno čokolade.